Kona. Jedan je od cele ekipe, drugi od mene, ovaj od cele ekipe. Imaš od tvog cimera jednu poruku, moraš da otvoriš ovde pred nama, jer on ima neku poruku, a ti ćeš shvatiti. Šta je to? Otvorim pred cimera? Da, da, otvoriš pred cimera, ja te zamolim. Nije povrta. E, seljako jedan. Ko je pakao ovo sako na sve? Hvala će biti duširena. A ovo ti od mene, da popiješ sad posle pice. Hvala, brate. Ništa, ljudi, hvala vam puno na lepim željama. I ono što želim sebi, želim i svima vama, a to je samo zdravlje i malo sreće. A svi znamo zašto smo ovde i koji su nam ciljevi. Hvala. Dosta, meni, drugi stan, drugi stan. Bravo. Moram prvo tebi da ostavim. Ajde, tamo, možeš.